Pratite emisiju 15 minuta. Ove godine Savez izviđača grada Niša obeležava 110 godina postojanja, a tim povodom snimaju i film. O kakvom filmu je reč, kao i šta je sve potrebno da biste postali izviđač, kakav je odnos čoveka i prirode, o svemu tome razgovaram sa Jasnom Milošević. Jasna, dobar dan, dobrodošla u emisiju 15 minuta. Dobar dan, bolje vas našla. Evo za početak, ti si izviđač, kakav je osjećaj biti izviđač, šta to tebi donosi? To je sada već sastavni deo mog života, zato što sam puno godina provela u ovoj organizaciji i jednostavno, posle nekog vremena, krenete da živite na način na koji izviđači rade. Tako da sada sastanke nedeljom, uglavnom nedeljom, i aktivnosti koje idu zajedno s tim, nekako su mi sastavni deo života. Tako da izviđače ne gledam više ni kao hobi, ni kao obavezu, već to je deo mene. A koliko godina si ti u izviđač? 9 godina. U odredu? Uskoro 10. Uskoro 10, jubilej. Da, u odredu izviđača lova. Evo, 110 godina postoji Savez izviđača grada Niša. U toku je snimanje filma. Da li možeš da nam kažeš nešto? Kakav će to biti film? Koji je naziv filma? Naziv filma je U korak s prirodom i kao što samo ime govori, film je namenjen ljudima koji i nisu izviđači i jesu izviđači, zato što smo mi eksperti u tom nekom boravku u prirodi, tako da smo želili da to naše znanje i iskustvo podelimo sa drugima. Sam boravak u prirodi počinje mnogo pre nego što dođemo na teren, tako da i film kreće tako, kako se pakujemo, kako treba pravilno da se pakujemo. Dolazimo na teren, onda neke aktivnosti koje su, to jest znanje i veštine koje su potrebne za sam boravak u prirodi, kao što je prva pomoć, ishrana u prirodi. Zatim imamo kulturno-zabavni program, pored uglavnom logorske vatre. I nakon toga kako se pakujemo i kako odlazimo sa terena i trudimo se da uvek to mesto bude bolje nego što je bilo kada smo došli. Film je podrška je grada i planirano je da izađe do kraja godine. Takođe će biti prevedeni na engleski, tako da je to veoma veliki uspeh i značajno za našu organizaciju. Jel će on imati taj neki edukativni karakter i za one, evo sad si pomenula, za one koji nisu izviđači? Da li možda on predstavlja nešto što će podstaći druge ljude da se priključe odredima ovde u Nišu? Pa nadamo se, zato što trudimo se da, pre svega cilj nam je ta edukacija i širenje svesti o značaju boravka u prirodi i kako da je čuvamo, ali naravno ukoliko bilo ko od njih bude poželeo da bude član nekog od odreda u Nišu, nekog od 8 odreda, moći će, naravno se priključi, jedva čekamo da postane deo nas. Ajde da kažemo nešto malo više o tom filmu. Ko sve učestvuje, koliko ljudi radi na tome. Film, glumci u tom filmu su izviđači, da, što je veoma zanimljivo. Da. To su naši članovi, kategorija starijih izviđači planinki, to su srednjoškolci. Svako od njih je dobio jednu temu koju je trebalo da pripremi i da pokaže na najbolji mogući način. Mislim da je bilo 50-ak članova i iza svega toga su bili stari članovi koji su bili podrška svemu tome, snimanju, montaži i realizaciji. Na kojoj lokaciji? Izviđački centar Cerije, na domak Niša. Tamo imamo, kao što sam rekla, izviđački centar i veoma je pogodan zato što imamo, kako kažem, kuću, pored toga veliko dvorište, šumu, tako da je pogodno za snimanje takvog filma. I to je mesto gde često zapravo boravimo kao izviđači, imamo takmičenja, kampovanja i veoma je blizu Cerinske pećine, pored toga blizu Niša, a nekako je izolovano, tako da je idealno za takve aktivnosti. U tom filmu su svi izviđači imaju jednu ulogu, odnosno glumci imaju jednu ulogu da budu izviđači što su i u stvarnom životu. Koliko vam to pomaže svima vama u privatnom životu te aktivnosti koje radite kao izviđači? Značajno doprinose našem svakodnevnom životu, jer tu, pored toga što smo u prirodi, to nije jedina stvar koju radimo. Tu je bitan timski rad, rad u velikim i malim grupama, bitno je, učimo kako da budemo lideri. Mislim da, po mojim nekim mišljenjima, lider se ne rađa, lider se stvara, to jest može da se rodi, može da se stvori, u svakom slučaju nije presudno biti rođeni lider. Tako da smatram da i to učimo na izviđačima, učimo da budemo empatični, da brinemo o drugima, učimo pored toga sposobnosti
kao što su pa možda i PR je jedna od njih. Tako da trudimo se da budemo relevantni vremenu, ali takođe i da znamo te neke tradicionalne veštine kao što smo imali pre 100 godina. Tako da trudimo se da zadržimo i taj tradicionalni deo i pored toga moderni deo gde je tehnologija i sve ostalo. Šta je ono što si ti naučila što ti je najbitnije? Kada sam bila, pre nego što sam postala izviđač, bila sam veoma introvertna. Tako da smatram da je to nešto što je meni najviše u životu doprinjelo, jer sam sada ekstrovertna, nije mi problem da pričam pred ljudima, da brinem o deci, da brinem o bilo čemu. Dok kada sam imala, ja mislim da sam imala 12 godina kada sam se upisala, trebalo mi jedno 3 meseca da se sa svojom ekipom upoznam. Da ne budem samo na ćao, već da mogu da pričam s njima. Tako da smatram da je to neki najveći preokret u mom životu. Ali pored toga ima puno. Sada na fakultetu učim. Mnogo mi je lakše zato što učim neke tehnike, metode koje sam stekla, koje sam učila izviđačima, sada primenjam na fakultetu. Tako da stvarno je bezbroj mogućnosti u ovoj organizaciji. Malo pre kad smo razgovarale, pomenula si da mnogi smatraju kad se pomene izviđač da to znači da je za decu i da se u te organizacije uključuju deca. Pa je li samo za decu ili se prijavljuju i odrasli ljudi? Naše, kao najbrojnije članstvo jesu deca, ali nije samo za decu, zato što u zavisnosti od godina postoje različit program koji prolazimo i aktivnosti kojima se bavimo. Tako da kada smo deca, nama je bitno da se družimo sa drugarima, da se igramo, da pevamo. Kako smo stariji, tražimo nešto što je izazovnije, nešto što je nama interesantnije kako idu godine. Tako da kasnije možemo da putujemo, učestvujemo u mnogim međunarodnim aktivnostima, imamo izazove kao što je organizacija aktivnosti, pa zatim organizacija kreće se, na primjer, za 10 učesnika, a onda kasnije za 1000. I to je nešto što mislim da podstiče članove da se konstantno savršavaju i to je nešto što ih motiviše da i dalje budu članovi ove organizacije, tako da nije samo za decu. A jel motivišu i nagrade i priznanja koje su na nivou Niša, kako sam čitala, i velike nagrade? Da, zapravo, naravno, po velika smo organizacijama, imamo različite članove, tako da svi vole da dobijaju bedževe, da dobiju diplome, tako da imamo i te neke članove koji žele da u tom smislu napreduju, da imaju, budu kolekcionari tih diploma i odlikovanja. S druge strane, imamo neke članove kojima je okej da budu samo podrška ovima koji žele da se usavršavaju u tom smislu. Tako da da, imamo i sa te strane dosta odlikovanja, priznanja i tako dalje. Da se vratimo sada na film i na sam naziv filma U korak sa prirodom. Kakav je tvoj stav? Da li smo sada u korak sa prirodom i da li postoji svest kod mladih ljudi u odnosu prirode i čoveka i očuvanju prirode i životne sredine? Volila bih da kažem da jesmo, ali nažalost smatram da većina nije. I mislim da prirodi treba mnogo više značaja da pridamo i da se mnogo, mnogo više staramo o njoj. Mi to shvatimo tek kada bude kasno uglavnom, tek kada stabla budu posečena, vidimo da su posečena, ali nikad nismo previše kao zajednica nismo uticali da to bude malo bolje. Nadam se da će u budućnosti biti tako. I jedan od razloga, mislim to je verovatno jedan od razloga zašto Savez izviđača grada Niša povodom 110 godina želi da zasadi 110 stabala. Naravno, ukoliko budemo dobili dozvolu za to, ali ideja je da zasadimo kao simbolično 110 za 110 godina. Gde bi, ili imate određene lokacije? Gde bi... Imam informaciju samo da je ideja da bude u centru grada, ali nisam sigurna tačno koje su lokacije u pitanju. Dobro. A šta izviđače motiviše da postanu izviđači? Je li upravo taj odnos i ljubav prema prirodi i ljubav prema društvenom tom životu? Šta je tebe motivisalo? Eto, rekla si da si bila introvertna. Da. Uglavnom, kada smo u tim godinama, motiviše nas društvo. Tako da i mene motivisalo društvo. Moja najbolja drugarica je bila planinka u odredu izviđača Lola, tako da sam i ja želela zbog nje da se upišem. Ali uglavnom je u tim godinama ili priroda ili društvo. Kasnije to možda budu kao moji drugari su čuli šta mi radimo, interesantno im je, pa žele i oni. Mada uglavnom je prepreka što misle da su stari za to, jer opet misle da je to samo za decu. Tako da kako uzrasti, kako godine idu, tako oni smatraju da nisu za organizaciju, što tvrdim da nije istina.
Koliko sada broji članova Saveza izviđača? Broji oko 3000 članova. Jel postoji interesovanje, jel te pitaju, na primer, drugari ili stariji ljudi kako oni mogu da se priključe, jel postoji ta zainteresovanost? Stariji, ukoliko žele, oni to urade preko svoje dece, upišu dete na izviđače i onda pružaju podršku tom detetu i organizaciji. A što se tiče mojih vršnjaka, dešava se u posljednje vreme mnogo više nego ranije. U svakom slučaju sada je mnogo više zato što ja više pričam, ne samo ja, nego mi više pričamo o tome i zalažemo se da vide da je zapravo iza njih. Tako da ima zainteresovanih i što se tiče starijih. Pošto znamo da su aktivnosti izviđača uglavnom u prirodi, kakva je bila situacija prošle godine pa i ove godine zbog pandemije koronavirusa? Kako ste se snašli u tim situacijama? Krenut ću od prošle godine, koja je bila veoma izazovna za našu organizaciju, samim tim što smo mi navikli da sve imamo uživo, da sastanke imamo uživo, da kampujemo, da leta provedemo u prirodi. Toga nije bilo prošle godine, ali smo se trudili da održimo taj kontinuitet tako što ćemo da razvijemo svoje sposobnosti što se tiče tehnologije i da deci pružimo taj online sadržaj. S druge strane, bili smo svesni da nije rešenje da budemo samo online, pa smo se trudili da organizujemo neke aktivnosti koje od njih zahtevaju da ih realizuju bez telefona, bez tehnologije. I kasnije bi to fotografisali ili snimili i poslali nam. Veoma smo ponosni na aktivnost koju smo realizovali pa prošle godine, čini mi se, kad je počela korona. Sad više... Marta negde, aprila. Da, ovo se desilo aprila, ali slaba sam sada sa godinama. Uvek mešam. U svakom slučaju, ponosni smo na tu aktivnost zato što pre svega okupila je 400 izviđača. Ne samo iz Srbije, već iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Podržao je Savez izviđača Srbije, ali učesni, to jest organizatori toga su bili zapravo izviđači iz Niša. I cilj aktivnosti je bilo to neko online druženje. Aktivnost se zvala Zdravo iz fotelje i to je bilo u obliku takmičenja gde su članovi morali u okviru ekipe, opet online, da rešavaju neke izazove, da nam fotografišu i šalju. Mi bismo to naravno bodovali. A kao što sam malo pre rekla, da imamo, mislim da sam rekla, u okviru filma, sastavni deo našeg boravka u prirodi je kulturno-zabavni program. Sada, pošto to nismo mogli da radimo u prirodi ili uživo, mi smo to radili online i palo nam je na pamet da pozovemo neke goste koji bi nam se priključili. I odazvali su se Milan Kalinić i Đorđe Andrić iz Dnevnjaka. Tako da je to bilo baš interesantno i članovima neverovatno da tako budu blizu poznate ličnosti gde su mogli da pišu komentare, postavljaju pitanja. Tako da baš smo ponosni na tu aktivnost. Pored toga učestvovali smo u humanitarnim akcijama, pomoć zajednici, donaciji krvi. Bili smo u tom smislu aktivni, gde smo se trudili da budemo korisni članovi zajednice, kao što uvek i jesmo. Ali kasnije kako su se mere puštale ili kako god, mogli smo da organizujemo, na primjer ovog leta smo bili u mogućnosti da organizujemo kampove, naravno bili smo oprezni što se tiče mera i trudili smo se da bude, na primjer ako radimo neku aktivnost, da budu u malim grupama, da uvek imamo sredstva za dezinfekciju pri ruci i tako dalje. Sada je drugačije ove godine za razliku od prošle, ili tako? Sada je, da, malo bolje. Mislim, mnogo bolje u poređenju da smo bili u karantinu prošle godine, a da sad već možemo i da uživo organizujemo aktivnosti. A jel su vam značile možda te tehnološke, u tom tehnološkom smislu da se, da oprobate, da radite i preko mreža? Optimistična sam što se toga tiče, tako da bih ja rekla da je veoma značilo, zato što smo tek tada smo bili primorani da otkrijemo šta sve tehnologija pruža nama kao organizaciji, tako da otkrili smo neke interesantne igrice koje smo igrali svi zajedno sa decom, otkrili smo neke platforme za edukaciju, tako da ja bih rekla da je bilo veoma značajno i čak smo i sada mnogo napredovali u tom tehnološkom smislu, to jest korišćenju tehnologije zarad naših promotivnih materijala ili u bilo kom drugom smislu. U jednom tekstu je izviđač jedan rekao da su izviđači duboka ljudska potreba da se bude bolji čovek. Jel smatraš da je to tako? U potpunosti bih se složila s tim.
Takođe bih preporučila da citat koji je rekla Desanka Maksimović i Miroslav Mikantić. Ja sada, to je malo duži tekst, pa nisam mogla napomer da ga naučim, ali svaki put se raznežim kada oni govore o izviđačima. Mikantić je bio izviđač, Desanka mislim da nije, ali je podržavala izviđače. I rekla bih da zapravo izviđači jesu dobri ljudi, zato što se bavimo volonterski ovim, zato što konstantno trudimo se da doprinesemo zajednici, da pomažemo drugima, da sami napredujemo, budemo samostalni, tako da bih rekla da jesmo dobri ljudi, da izviđači jesu dobri ljudi. Malo onako zvuči arogantno, ali kao trudimo se. To će gledalci moći da vide i kroz film. Rekla si da će biti decembra, je li tako? Pa, do kraja godine. Tako da do decembra bi trebalo. Dobro. Hvala ti što si bila moj gost. Hvala vama. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Tasić.